Drage gledalce, dobar dan, dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. I da ne časimo ni časa, u ovom trenutku mi je posebno zadovoljstvo i posebna čast da najavim lidera Socijaldemokratskog saveza Makedonije, gospodina Zorana Zajeva. Zoran Zajev je budući premijer Makedonije. To će svakako potvrditi izbori koji se održavaju 11. decembra. Dakle, dobar dan, gospodine Zajev, kako ste? Dobar dan i pozdrav svima vama, vašim gledalcima. Dobro, mi smo na finišu naše kampanje. Desit će se promjene u našoj zemlji nakon 10 godina. To je zdravo za svaku zemlju, nadam se tako i za našu zemlju. Već je klinična kampanja u celom finišu i vjerujem da će se promjeni deseti u Makedonija, zato što u istini ono što se dešavalo svih ovih godina, ako je i Srbija vrlo pažljivo sledi, vjerujem da će imati jedan pozitivan efekat i na ceo region. Vi ste pre neki dan okupili preko 70.000 ljudi na veličanstvenom mitingu koji je ujedinio Balkan. Mi smo to gledali ovde. Upravo naši gledalci i BN televizije i naše televizije gleda se ovo globalno, to da znate. Imaju prilike da vide kako je to izgledalo. Kakvi su vaši utisci? Ja sam srećen čovek zato što prvo po naše procena je bilo 85.000 prisutnih ljudi. To kako što merimo direktno zvanično i po proceni Ministarstva unutrašnjih poslova Makedonije. No važno je druga stvar. Važno je da su tamo bili Makedonci, Srbi, su bili Turci, Albanci, Romi, Vlasi, Bošnjaci, Egipćani, svi zajedno. I to je jedan novi kvalitet koji se rađa ovde na balkanskom prostoru i vjerujem da u ovom našem multietničkom regionu biti vrlo pozitivan korak ka budućnosti ekonomskog razvoja i saradnju u celom našem regionu. U Makedoniji, nakon ove političke krize, to nas je sve objedinilo na okupu, svi smo zajedno i po prvi put u Makedoniji za jedna politička opcija koja je napravila koaliciju sa građanima, sa nezavisnim intelektualcima, sa građanskim organizacijama, bit će na okupu glasovi Makedonaca i svih naših manjina koje imamo u našem multietničkom Makedoniji. Šta za vas znači stabilna Makedonija, gospodine Zajev? Za nas stabilna Makedonija znači Makedonija koja će biti mater svih ljudi koji žive u Makedoniji. Mi smo multietnička zemlja. Stabilnost Makedonije znači investicije u ekonomije, otvaranje radnih mesta, unapređivanja kvaliteta života u našoj zemlji, no svakako i unapređivanja saradnje sa našim susedima. Mi smo bratski narod sa Srbijom. Žao, zadnjih nekoliko godina ova saradnja se unazadila, a trebalo bi da se unapredi. Vjerujem da će ovaj impuls koji ima u Makedoniji biti isključivo pozitivan korak za buduću saradnju između naše dve zemlje, ali i sveopšte buduću saradnju Makedonije sa svim svojim susjedima. Izbori se održavaju dve godine pre roka. Da li to znači dve godine praktično uštede za narod Makedonije koja stremi boljem i stabilnijem životu svojih građana i još nešto? Da li ćete uspjeti da vratite Makedoniju na čelo kompozicije koja stremi ka Evropskoj uniji, gde je bila 2005. godine, sećamo se, barabar zajedno sa Hrvatskom? Da, tako, Makedonija je bila ramo do ramo sa Hrvatska do 2005. godine. Mi smo 2005. godine dobili naš kandidatski status i evo nas više od 11 godina kako tapšamo u mesto i ne pomeramo se nikud. Alo, evo me čujete? Čujemo vas i pažljivo slušamo. E, tako, mi smo zaostali kod naših unutrašnjih reforma. Svakako imamo i onaj glupi problem sa našim južnjom sosedom, sa Grčkom. Oko nas je ustavno ime. No ono što moramo da uradimo je da poboljšamo naše opštevstvo unutrašnjo, da napredimo demokratiju, da vratimo nezavisnost pravosuđa, da vratimo nezavisnost i medije u našoj zemlji, da vratimo državne institucije zato što je sve partijske institucije i unapredimo sveukupni kvalitet života Makedonije. Ja vjerujem da ćemo vrlo brzo ubrzati naše korake ka Evropskoj uniji. Za nas alternativa nema osim punopravno članstvo Evropskoj uniji. Ali to što je različito od Srbije, za Makedonije je da više od 82%
Makedonaca se bore za punopravno članstvo Makedonije u NATO alijansi. Vjerujem da ćemo na tom putu biti vrlo efikasni u periodu koje dolazi ispred nas, zato što moramo mi da uradimo naše domaće reforme, a nadam se da ćemo to efikasno i uspešno sprovesti u prve godine. Ja vas molim da nam samo pojasnite još nešto što ste obećali glasačima i narodu u Makedoniji. Obećali ste transparentnost u radu vlade. Da li možete malo da nam pojasnite to što ste izjavili? To znači transparentnost trošenje javnih fondova, javnih sredstava, sa svakako detaljno razbivanje svih stavka programa i podstavka koje ima u našim budžetima. Mesečno po jedan put premijer i ministar financija na nacionalna televizija, Makedonska radio televizija, da daju odčet za svako trošenje sa makedonskih građana, koje što isto tako je izvuklo na površinu neophodnost od transparentnosti procesa trošenje javnih fondova, no istovremeno transparentnosti javnih politika, odčetnost sve što se dešava u našoj zemlji. To su vrlo jednostavnih stvari u duhu evropskih vrednosti koji naši građani, a vjerujem i svi građani regiona, očekuju od političara koji dobiju odgovornost i čast da vode zemlje. Još samo da vas zamolim da mi kažete koje su to prioriteti, šta će biti jedan, dva, tri, prve tri stvari koje ćete uraditi kad dođete na vlast? Prve stvari su podršku domaćne kompanije radi domaćne firme radi otvaranja radnih mesta, zastanivanja na proces mladih ljudi da izlaze iz naše zemlje, da napušte naše zemlje i svakako povećavanja prosečne plate u Makedoniji da bude 500 evra prosek, zato što sada u trenutku ovaj prosek se diže negde oko 300 eura. Ja vas sada u ime svih gledalaca koji ovo prate, gledamo se globalno još jednom uživo odavde iz studija naše televizije u Beogradu, ali boga mi ovo direktno preuzime BN televizija iz Bijeljine, boga mi i na novi televiziji iz Herceg Novog, znači gledamo, ima nas puno koji sad u ovom trenutku slušamo što pričate. Ja vas molim da mi obećate da kad budete došli u Beograd, da nam budete drag gost u emisiji Uz jutarnju kafu. Bio je ovo jedan vrlo ekskluzivan intervju telefonom do duše, ali smo imali prilike da pratimo i da gledamo kako je to izgledalo pre neki dan 4. tačnije decembra na tom ogromnom mitingu gde se skupilo, kako reče gospodin Zajev, 85.000 ljudi koji su dali podršku svemu onome što je on obećao svojim biračima, svojim glasačima, samim tim i dobrom delu makedonskog naroda. Dakle, kad kažemo makedonskog naroda, onda mislimo i na sve nas ovde, mi smo strašno blizu, mi smo prve komšije, nekada smo živjeli u tom nekom bratstvu, jedinstvu, kako se to nekada zvalo. A sada je pred svima nama taj neki imperativ da živimo složno i zajedno u svim mogućim aspektima saradnje i druženja i ekonomije i politika kako god hoćete, jer sve nas veže. Ja ne znam šta nas razdvaja, samo znam šta nas povezuje. Hvala još jednom gospodinu Zajevu i veliki pozdrav odavde iz Beograda. Možete se uključiti na 265-0485. Ovdje će sada da bude zajedno sa mnom i gospodin Dušan Janić, doktor Dušan Janić, profesor Dušan Janić i predsjednik Aktivne Srbije, gospodin Dušan Janić. Pa ćemo da analiziramo ovu priču i odmah da vam kažem da je Aktivna Srbija zdušno podržala ovu priču koju smo upravo sada čuli. I to, boga mi, ja ovdje imam jedan papir koji kaže Aktivna Srbija, pismo gospodinu Zajevu, i ja to imam sad posebno zadovoljstvo da kažem. Šanjanić, pa ćemo da analiziramo ovu priču i odmah da vam kažem da je Aktivna Srbija zdušno podržala ovu priču koju smo upravo sada čuli i to, boga mi, ja ovdje imam jedan papir koji kaže Aktivna Srbija, pismo gospodinu Zajevu, i ja to imam sad posebno zadovoljstvo da kažem. A sada ćemo da se malo počastimo jednom super muzikom. Znate, kad je Makedonija pitanje i kad su Makedonci u pitanju, odmah stavite neki znak jednakosti, recimo Vlatko Stefanovski. A kad kažemo Vlatko Stefanovski, onda kažemo Lebi sol. Kad kažemo Lebi sol, onda kažemo Čuknivo drvo. Tri pati. Za sreću. Za sreću. Na Boga kamenja ne sme prlale od drugi povetje ne sme grešale zojedna nadež za troška ljubov za
za malku srednja žive me. Pesni, stihovi, celi fermani, noći nespani, solzi soleni, zojena nadež, za troška ljubov, za malku sreća. Složili smo se, gospodin Dušan Janjić i ja, koga sam lepo. Ja sam nešto promašio kad sam najavio. Ne. Vas. I rekli smo prednost ima Nemačka. Prednost ima Nemačka, tako je. Izvolite, koristite tu prednost. Izvolite, halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Ovdje gospođa iz Nemačke. Evo sad vas gledam i slušam kako ste jako uzbuđeni pozitivno. Mislite u Makedoniji sad ulazimo u Evropu, ulazimo u NATO, jao, što će vam sunce ogrijati? Pa to ćete, znate kako? To neće ništa. Ja vam savjetujem, nabavite od jednog švicarskog historičara, najmoćnijeg u svetu, Daniele Ganza, knjigu koja kaže NATO ima svoju tajnu vojsku za koju vi ni ne znate, ne koja znam. Provocira ratove. Vi ćete tu sa Sotonom da idete u kolo. Svaka vam čast. Čekajte polako. Evo, samo se veselite. Sve će. Pa čekaj. Udarit će na vas Rusija. Pazite što ska. Na sve će Putin da to sve sredi i Trump da rasturi taj NATO i tu te zločince. Prijatno doviđenja. A ste me izgrdili. Slušajte vi mene pažljivo sada. Jedno za uvek. Ja ovde se nisam nikako opredelio. Ja sam ovde u domaćin ove priče koje se zove Uz jutarnju kafu. Imam želju i mogućnost da pozovem određene ljude i da oni kažu sobstveno mišljenje. Poput vas. I vi ste rekli šta mislite, to ne jednom, nego 100 puta do sada i shvatili smo šta pričate. No, gospodin Zoran Zaev imao je svu priliku i mogućnost, zahvaljujući potpuno otvorenoj, ovoj velikoj otvorenosti ovih medija, odnosno ovog medija gde se nalazimo u ovom trenutku, da kaže zaista ono što misli. I on je to učinio. Šta imate protiv toga? Ja to ne znam, ali to neka ostane sada vaša mala tajna, pošto niste sve rekli. Kažete za tu neku tajnu
NATO-vsko vojsko. I odmah ću da pitam gospodina Janjića, za koga držim da zna dosta stvari oko toga. Gospodine Janjiću, da li ste ikada čuli da NATO ima jednu regularnu i jednu tajnu vojsku? Svašta se ja slušao u mom životu. To su priče o Vatikanu, o Kominterni, o tajnim vladama, o trilateralama. Ali to su vam priče koje se baziraju na delimičnom poznavanju nečega. Šta je to, ne zna se. Ono što je ovde jako važno, a važnija je Makedonija, pošto nam je sad tema, očigledno naši ljudi ne razumeju i su išta čitali, da je gospođa koja živi u Nemačkoj pročitala samo šta je govorio Putin na Minhenskom forumu bezbednostnom 2010. Ja mislim da bi ona mrzela. Kad bi oni stvarno znali koji su realni odnosi između Amerike i Rusije i da ovo što Putin je govorio i za Trumpa, da je govorio i za Obamu i da će oni ljudi sarađivati tamo da je to u interesu njihovih naroda i država pre svega, drugačije bi govorio. Što se tiče Trumpa, samo je dovoljno da uključi bilo koju televiziju osim sebe same i da shvati da šef Pentagona postaje komandant marinaca. Ja sam imao priliku na Fletcher konferenciji da ga slušam. To je čovjek koji je jasno rekao tadašnjim vladarima Clintonu, gurate nas u rat u Irak, kod marinaca mi moramo sve da uradimo za Ameriku, ali vi ne znate kako, taj rat se ne može dobiti. I u tome je tajna. Trump je eksponent multinacionalnih kompanija, vojno-industrijskog kompleksa, on pravi jaku američku vojsku, on pravi jak NATO. To što će onda prevali deo troškova i treba na zemlje Evrope, koje su, pa i Nemačka, plaćale visok standard svojih ljudi na račun drugih, a vrlo malo ulagali u te ratove i ugurali. Pazite, Arapsko proleće je proizvod uticaja Italije, Nemačke, koji su razbili dogovor sa Gaddafijem, koji su imali Britanci i Amerikanci, da se mirno pređe na vlast. U Arapskom proleću su pale sve, da kažemo, vlade koje su bile bliske Vašingtonu i Londonu. Evropa ih je srušila da bi zagrabila što više od nafte i od para. Dakle, to se sada Evropi obija. Putin je svaka čast ojačao svoju državu na ratu i na investiranju u islamsku državu. I mi trebamo pažljivo da slušamo šta je nama i sam Putin, imate jednostavno knjige o tome, šta govore ljudi koji dolaze iz njegove zemlje. Nemam uopšte nameru se baviti da čisti Srbiju. On vrlo jasno u svakom svom govoru kaže, podržat ćemo Srbiju onoliko koliko ona bude tražila, ali ona mora da zna šta da traže. I uvijek su nam ponavljali. Ne možemo mi da budemo veći Srbi od vas Srba. To su hiljadu puta rekli. I hiljadu puta su nam rekli privatno, ne volimo one koji dođu i kažu volimo Rusiju, majka Rusica, moj deda je to voleo, ej dajte nam pare, prodajte nam automobile. Rusija nije pijaca. Rusija je postala ponovo druga sila, Evropa pada na treće mesto i to je realna drama u kojoj živi i Makedonija. I možda je važnije ovo što se stvarno dešava u Makedoniji, a dešava će se i u Nemačkoj na izborima. Vidite, ova logika ove gospođe, razaranje institucija, u stvari vodi ka ekstremnom odgovoru. Bilo da će on biti terorizam levičarski, komunistički, bilo da će biti ultraški. I to je drama, nije gospođa kriva. Ona živi pritisnuta informacija. Ona nama tačno kaže šta se dešava. Nema možda pravi odgovor. Šta se dešava u Evropi? Evropa je od 2008. posrnula. Takva Evropa više ne može da izađe iz duple igre. Jedno je liberalna ekonomija, koja je samo pare, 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 i izmeštanje para iz Evrope od svojih građana. I drugo je, druga strana je, ajde ništa ne plaćamo, nećemo ni naš odbran, a da proizvodimo ratove. To je kraj. I sad vidite kako idu ti izbori. Negde pobedi desnica, ali vrlo retko. Austrija, što je jako važno, mnogo je blizu Nemačke, da gospođa ne bi znala, mora da zna, zbog sebe. Ratno ima nekog u Srbiji, ne mora ona da voli Srbiju. Ona nas sve da mrzi, zato što mi hoćemo da mislimo drugačije od nje. Ali, Austrija, ko pobeđuje već u dva kruga? Levica. Pa levica da ne bi pobedili fašisti. Pa ko je u Nemačkoj, ko ugrožava Merkelu? Fašisti, nacisti,
Pa ko pomaže Merkelovoj? Socijaldemokrate. Znači, u onim državama gde se našao spoj socijaldemokratije i umereni konzervativaca, takozvani novi društveni dogovor, tamo se pobeđuje. Makedonija nije. Dakle, se vratimo na Zajeva. Oni su se borili i izborili da dođe do izbora. I sad ovako. Da čujemo nekoga ko poprilično čeka, ako ste to još uvek, izvolite, dok mi malo srknemo kafu, kažite. Izvolite. Ako ste tu. Ako niste tu, gospodin Janiću, ja sam zastao, odnosno vas sam zaustavio na trenutak da bismo uključili nekog od gledalaca. Slobodno se javite, 265-0485, naravno da je ova emisija zbog vas, a ne zbog nas, mi možemo da sednemo i negde ovako, da časkamo i da čakulamo. Međutim, ovde je sada strašno važno da malo analiziramo iz najstručnijeg mogućeg ugla ovo što se događa. Tema nam jeste Makedonija, ali ćemo možda malo i šire ići. Ajde, vratili ste se na Makedoniju. Nema više ni u regionu, ni u Evropi izbora koji nas se ne tiču. Mi smo mnogo duboko ušli u evropske integracije. Ja odmah da vam kažem, to sam ponavljao u ovoj kući često. Ja sam pravi evropski. Ja nisam pristalica Evropske unije, ali jesam pristalica saradnje u Evropi i jesam pristalica jedinstvenog tržišta, jer je to zajedno smo jači, ali sam takođe onaj koji smatra da nije baš tačno ovo što Zajev kaže, da nema alternative. Evropska unija ima alternativu, Evropa nema alternativu. Kogod misli... To je nešto drugo? Pa naravno da je velika razlika. Kogod misli da Putin ne bi želeo da bude bliže Evropi nego Evroaziji, se vara. On je Sankt Petersburg. On je živeo u Nemačkoj, radio. Dakle, Rusija ima tu prednost da je velika, bogata, da ima u sebi i Aziju i Evropu. Mi nemamo. Dakle, sad je doba blokova, ne vojnih, ne tajnih vojska. Dakle, izbori za Makedoniju su jako važni. Izbori će pokazati krajnji rezultat, odmah da kažem, zavisi od opredeljivanja Albanaca. Kada oni pobede, kad vide svoje glasove, kako će odlučiti, taj će formirati vladu. Lično ja i moja stranka, mi imamo dobre odnose, ne krijemo, sa Socijaldemokratskim savezom Makedonije. Želimo im da oni budu i da vode tu buduću vladu, upravo zbog ovoga o čemu je Zajev govorio. To je recept koji čeka Srbiju. Dobro. Stranke sa pokretima, sa sindikatima, sa manjinama, ako se ne napravi širok front, oni nisu uspeli da nađu dogovor između VMRO-a i Socijaldemokratskog saveza, kao Nemačka. Ali širok front, mi ćemo biti u stalnoj nestabilnosti. Makedonija, ako sad ne napravi jednu stabilnu vladu, a nema stabilne vlade bez Albanaca, dobro, onda... Sve je jedno da li će da najviše glasova ima VMRO ili Zajev, ona će i dalje morati da traži neka rešenja. Ali dobro je da imaju izbore, to je velika pobeda, da će na izborima odlučiti i da će, nadam se, stvoriti sebi 4 godine. Su uglavnom bili na ulicama, 1,5-2 godine. Nečega drugog. Nečeg drugog, da rade, brate, u institucijama, da radi ekonomija. Makedonci su vredan narod, bez obzira koje su nacionalnosti. Imamo nekog sada, valjda, pored telefona. Kažem, valjda, zato što niste sigurno da ste odustali. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama i vašem gostu. Hvala vam. E, ja ne bih u ovu temu da se uključujem. Ja bih samo jednu informaciju ako mogu da dobijem. A to je? A to je, ja sam se javljala kad je Vladanka bila za onu devojačku haljinu, ali nisam dobila informaciju povratnu. Gde i kada, je li može da se preuzme? Hajde, ostavite broj telefona našoj Ivani, pa ćemo nekako da vas spojimo sa Vladankom Celić. Hvala vam što ste se javili i što pratite to što se događa u svakom slučaju, naravno. A vraćamo se mi našoj priči koja se tiče onoga što smo na samom početku imali prilike ekskluzivno da čujemo gospodina Zorana Zajeva, koji je baš ovako vidno iscrpljen, jer je u žešćem jeku, dakle, finale te kampanje, tako. E sad ima jedna ovakva konstatacija, ja vas sad pitam da mi kažete da li se slažete sa takvom konstatacijom. Ja ne znam izvor, ali nije ni važno. Prisluškivanje, gde je počela ta velika kriza, prisluškivanje telefonskih razgovora je razotkrilo u Makedoniji, je li tako? Da su obojica albanskih lidera Ahmeti i Tači, pre svega, lojalni dvojcu Grujevski Mijalkov, a ne albanskom narodu, slušajte se ovo pažljivo, kao što nastoje predstaviti.
To se potvrđuje u praksi, jer nijedan od njih ne smije da ni pomisliti na bojkot predstojećih izbora koji intenzivno režira VMRO DPMNE. Šta vi kažete? Ovako, je li to istina? Da vam kažem, ja sam imao nedavnu priliku da obiđem i Socijaldemokratski savez i VMRO. Ja u VMRO imam dosta prijatelja. Dobro. Ja izuzetno cenim i lično prijateljstvo i to da je pomagao da formiram u forumu nevladnu organizaciju kad niko to nije smeo. Profesor Đorđe Ivanov, koji o čijim izborima se radi, predsednik Makedonije. Znači, čuo sam jednu i drugu stranu. Da bi mi razumeli, to je ovo drugo ime koje se spominje, prezime, da bi mi razumeli Makedoniju. Odgovor koji je, to su u pitanju braća. Menduha Tači i ovaj ne, drugi. Ne, ne, u makedonskom delu. Aha. Dakle, da bi Makedonija, kakav je odgovor našla posle krize 2008. Kad niko nije ništa teo da ulaže, nigde. Kad je sebičnost kapitala, počeo sam da baca kapital u Kinu, Indiju, i to je onaj krah ekonomski, koga mi danas nismo svesni, a ubi nas. Ta Makedonija u sve slabosti ima veći prosečnični dohodak od Srbije. U ovom trenutku? Pa čuli ste? Što se žale onda? Ne, ne, što se žale? Pa žale se ljudi što misle da mogu da imaju 500. E, ali, jedini način tada, i zato je tada pobedio VMRO, i zato je Berlin formirao koaliciju DUI VMRO. Dva razloga. Prvi, da se sklone komunisti. Drugo, ne zaboravimo da je vođa socijaldemokrata pre Zajeva nije bio čist od korupcije. Crvenkovski. Nije bio čist. On je toliko poštetio ideji za koju se borio korupciju. A onda su oni napravili, VMRO je napravio jednu tehnokratsku vladu. Nemojte se da nadite, oni mogu da promene i politiku. Ali šta ne mogu da promene? Nešto ni lično ne bi. To su vrlo obrazovani ljudi koji vode VMRO. Tehnokrate, Ivanov je vrlo od poštovanja profesor, i jedan fini čovek, ali ne mogu da pobede. Oni su morali da idu na fondove za koji su stajali makedonski ljudi. Nisu drugačije mogli da nađu pare za privatizaciju, za razvoj. To je bilo popljačkano, kao i po Srbiji svuda. Dakle, i upali su oni sada u jedan zastoj razvoja. Kad imate fondove, vi nikad ne znate koji iz treće ruke. Da li je baš Makedonac ili Srbin, ono što mi kažemo najbogatiji Srbin, a da li on pozajmi od nekog Timošenka, Porošenka ili ne znam nekoga iz Trumpa, vi to ne znate. Fondovi su jedna opasna stvar koju je ovom svetu doneo liberalizam. Dakle, Makedonija je rob fondova. Ona mora da nađe način, isti onaj koji je na mnogo većem problemu, i Amerika je rob. Tome je tajna Trumpa. To je tajna Srbije. Dok ti ovde ne organizuješ proizvodnju koja masovno zapošljava ljudi, ti ne postojiš. Ti samo pozajmljuješ i krpiš iz jednog džepa u drugi. Dakle, to je problem VMRO-a. Vidite, imate predsednika koji je izabran, a koga Albanci ne priznaju. On čovek ode da obeleži, ipak majka Tereza je iz Makedonije. On čovek ode da obeleži, oni kažu, ma nemaš ti pravo. Dakle, situacija koja, to je ono zajedničko svim Makedoncima. Oni imaju jednu državu, oni su vrlo vredan narod, ali ta država ne funkcioniše i otkud taj novac? Pa ljudi rade. Ljudi mnogo rade da bi to imali u teškim uslovima, a zamislite kad bi imali organizovanu državu. Bez obzira da li su Turci, da li su Torbeši, da li su Srbi, Albanci, svi. To je jedan vredan narod, pečalbarski, kako se govorilo. Dakle, ovde je sad, ja mislim, borba još za nešto. I mnogo će zavisiti od toga. Mi smo videli ministra spoljnih poslova Austrije. U prvim redovima VMRO. Prvim redovima VMRO. Austrija se opredelila. Sebastian. Ona se opredelila. Da, bolje Sebastian. Ona se opredelila. Ili se on opredelio. Šta će reći Merkelova, ne znam. Ali znam šta će reći nemački socijaldemokrat. Neće izabrati stranu koja je Austrija. Tiče se ovo i Nemačke. Jer je svima već pun kofer ovo o čemu smo pričali. Da su oni bili i 2001. prošli unutrašnji sukob, rešili oružani sukob političkim pitanjem, putem,
ušli duboko i su ih uvukli u eurointegracije i u NATO integracije i onda ih ostavili kao i Tursku u jednom momentu. Pa ne možeš tako. Ne možeš. Jer to je mala država. Nema ona para da razvija sama sobstvenu bezbednost. Mi mislimo da je jeftino imati vojnu neutralnost. Pa to su priče dokonih ljudi, neozbiljnih političara. Vojna neutralnost košta budžeta koji bi imena Švajcarska. Srbija kaže vojno neutralna, pa ona je vojno neorganizovana. Ona ima fine ljude u vojsci, ima obučene ljude, ali ona nema sposobnost odbrane. Dakle, mi moramo da shvatimo, Makedonija ima mnogo manje. Tamo može, videli smo u Kumanu, plaćeni teroristi, delimično preko Nemačke, upadnu u Kumanovo i maltretiraju tamo koga hoće. Dakle, ljudi, ozbiljeni moment. Ja se nadam da će oni imati, naravno, ohrabrenje za ono što dolazi u Srbiji, dolaze izbori, bi sigurno bila pobeda socijaldemokrata u ovom momentu, čisto kao opomena. Jer naš SNS, on ima dvojno lice, kao Janus. Ima ovo jedno lice koje razume šta znači društveni dogovor. Ima ovo drugo, takozvano šatro rusko. Uopšte nije rusko. E, se lažem. Pogledamo nivo tih veza. E, to drugo lice koje ima ovakvi priča o tajnim vladama, mislija postoji neki milijarder koji će da se vrati u zemlju i da plati nama oporavak. To drugo lice je opasno. Jer to drugo lice, a ono postoji u Makedoniji, ono služi da se pljačka sobstveni narod na kraju. Zato je to važno i da kažem. Pa sad ćemo da nastavimo mi našu priču. Ako ste vi bili dovoljno strpljivi, onda vas pozivam da se uključite, da čujemo. Halo? Jeste tu? Ne, niste. Ajmo sad ovako, upucu za upotrebu današnje emisije. Vi imajte strpljenja, to je jedino što vas molim. Nikako neće, to ste naučili valjda, ja neću prekidati našeg gosta ni jednog sekunda u pola rečenice. Ako ste strpljivi, ajde, vi ste sad imali sreću da ste se odmah javili, da su mi odmah javili da ste se javili. Pa izvolite, javite se. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama i gospodinu Janiću. Evo, ako malo bi ja sad, ajmo u Makedoniji. Informisao bih vas, mislim da vi to znate, gospodine Janiću, samo zbog nečega ne želite da kažete. 80 do 90% kapitala i novca u Makedoniji je u vlasništvu Albanaca. Oni su motor privrednog rasta u Makedoniji, a ne Makedonci. Samo trenutak, odakle znate to? Ma kako, molim vas, pa lepo pitam vas kako, molim vas, šta tako? Da vam navedem tačno izvor, pa ne znam tačno izvor, ali to oni sami kažu, to nije tajna. Pa ja vas samo pitam da kad pričate argumentovano. Pa evo, nešto sad ću da vam kažem. Ajde, kažite. Sad ću da vam objasnim. Kažite. Evo ovako. To Makedonci šta rade, to što malo mese bureka, pita i peciva, to nikakav motor ne može biti, bar ne danas, mogo je pre 50 godina posle drugog svjetskog rata, danas ne, danas je potrebno nešto drugo. Znamo odlično sa čim Albanci rade na Kosovu, u Albaniji, u Makedoniji. Ajde, znači, da vas zamolim samo. Preko njih ide, molim vas. Obrkali ste lončiće. Ne, nećemo moći. A nećete? Pa ne, da ja neću, nego ne možemo tako. Nemojte pa evo, ja vam kažem šta ljudi rade i odakle im novaca, vi me prekidate. Pa ja, što vas prekidam, vi ste sami počeli. Pa pustite me da kažem odakle novac u Makedoniji. Pa kažite, ajde. Pa zato što sva droga sa istoka preko Makedonije i Albanaca na Kosovu ide u Evropu. Pa kako, majstore, dam na sto, ne okolo. Pa nemojte mi samo... Izvinjavam se što sam udario na nezgodnu temu, prijatelj. Pa čekajte polako, bre, prijatelju, bre. Nije. Samo da kažem, ja se izvinjavam. Nemojte, ja sam rekao, svako ima pravo na sopstveno mišljenje, nemojte naturati to mišljenje. Pa to ne dam, bre. Ne dam niko da mi ispira mozak. Sad ćete vi nama da držite predanje. Gospodinu profesoru, doktoru Dušanu Janiću i meni. Pa nemojte, mama, ste preveliki zaloga i uzeli usta. Nemojte to da radite. Recite sopstveno mišljenje kratko, postavite pitanje kratko, tu se odvija naša saradnja. Nemojte nam držati predavanje, molim vas. I naturati vaše mišljenje, vi ne znate, ja ću da vam kažem. Ma nemoj. Ajmo sad ovako. Gospodin je rekao da ja znam, ali ne znam da kažem. Dakle, pa evo, ja se izvijem. To je jedan snažan stereotip koji postoji u glavama. Kaže, Albanci imaju 80% kapitala. Netačno. Ali onda, ajde raštimo ovo sa stereotipom da su svi Albanci narkodileri, teroristi,
ne možemo se mi toga brzo osloboditi. To je u glavama stvarano od 88. Zato smo izgubili kontrolu nad Kosovom. Da li je gospodinu jasno? Da li je jasno? Pa očigledno neke stvari. A nisu oni takva sila bili organizovana da su mogli da sruše Miloševića. Milošević je srušio Srbiju na Kosovu. Jer ih je tako tretirao. A zašto ih je tako tretirao? Pa hteo je da upravlja centralizacijom. Zašto je pao Renci? Dobro da je pao na referendum. Ne da je Bože da je pobedio kao Milošević u Srbiji. On bi razbio Italiju. Vi ne možete u jednoj državi koja je različita, toliko različita, da vladate centralistički. Ali ovo je jedan stereotip i da odmah kažemo. Gospodin Opo očigledno ne zna da se promenile rute kretanja narkotika. Ta takozvana balkanska ruta, gospodine dragi, ide preko Bugarske, Srbije. Uključuju se Kosovo i Albanija. Crna Gora je sve manje relevantna. Glavni putevi balkanski vode kude idu i migranti i droge i svega. Dakle, zato je Srbija izložena, zato Srbija troši toliko energije, zato se naša vlast toliko bori i protiv ovih dana i ovih meseci i godina, valjda od kad je došla, od 2012. Tad je taj trend promjena bio. Dakle, ko 80% kapitala drže dva brata? Makedonca. To je tačno. Drugo, gospodin očigledno odavno nije bio. Znate, govoriti o Bureku, o ostalome, to je jedan tačan deo. Jedan tačan deo. Vi prosto kad pogledate širom i ex-Juge, mnogo ljudi iz Tetova se bave poslastičarnicama. To je porodični biznis. Ali ne živi Makedonija, očigledno nije bio. Da vidi da je Makedonija ozbiljno modernizowana. Ona nema, kako kažem, njoj treba još. Ali to je moderna tehnologija. To su moderne fabrike. I najviše ih je u Skoplju i oko Skoplja. To je ta nesreća centralizacije u samoj Makedoniji. Ali vi ako pogledate Kočevski kraj, njihovu proizvodnju, poljoprivrednu, pa oni su ozbiljni na evropskom tržištu i širom. Pogledajte njihova vina. Oni su ozbiljno prisutni i u poljoprivrednoj proizvodnji i u prehrani. Oni su ozbiljno organizovani u se. Otu 300 evra prosečna plata, organizovani u reciklaži, u zelenim energijama. Ali Makedonija sama po sebi nije mnogo bogata. Nema mnogo voda, nema ono što se ključ, nema mnogo energetskih izvora, a ima, na primjer, kao i mi, jednu železaru koja guta energiju. Sad govorimo privredno. I to je problem koji ni VMRO nije mogao da reši, osim pošto je bio pod pritiskom tehnologije. Tada tako je bilo u Evropi, u svetu. Privatizacija, privatizacija. Dakle, njima treba ono, to sam rekao, u malome, što će, da nadam se, da uradi Trump u Americi. New Deal Makedonija. Jedan organizovan program na 10 godina i koji će da tačno ide da skloni, na primjer, železare koje ne mogu da rade, da razvije ono što može da radi i da zapošljava ljude. To treba i nam. Banja Luka, ako ste tu još uvijek, peđa, izvolite. Dobar dan, poštovanje, pozdrav obodvojici. Gospodine Janjiću, da li gospođa iz Njemačke pogrešno gleda i vidi taj miting, što je malo preprezentovano, kao nekakvu otporašku ikonografiju ili plišanu ili tako, pa je zbog toga ljuta? A jedna moja stvar zapažanja, treba naći srazmjer, mjeru između gostiju jedne kategorije, druge i vremenskog tajminga kada se gledaoci javljaju. Naprimjer, kada je gospodin Kočović i ostali, nešto sve ide brzo. Kada dođu eksperti poput gospodina Janjića, nešto ide pre sporo. Pa pokušajmo neku mjeru naći. Imam osjećaj da nam to nešto malo nešljaka. Prijatno. Evo, doprinos meri. Može. Aj. Mislim da ste potpuno dobro uočili. Ja pretpostavljam da je ta ikonografija, ne mislim je to glavna inspiracija kod gospođe, ali vi ste potpuno pravi. Ikonografija je klasična ikonografija širokih pokreta. I tačno je, nema tajne, da je iza ove dve borbe formiran jedan široki pokret gde nema puno stranaka. Dakle, to je ono što podsjeća
i s pravom podsjeća, i ja to ne smatram. Lepo oči gledalac. To je tačno. To, ali gospođa nije govorila o tome. O tome je govorio gledalac iz Banja Luke i mi se to potpuno tačna ocena. VMRO je sad postao klasična vladajuća stranka, ona se oslanja... Režimska. Pa dobro, vladajuća, ona je istina. Njima ne treba narod, ovaj širi deo naroda. Tako je. Jer oni jednostavno narod drže na osnovu toga koliko uspešno mu isplaćuju plate i to. I oni mogu da se oslone na, pre svega na Albance, one koji će glasati, odnosno na stranke koje će dobiti, pre svega na VMRO. Kad gledate bilo koje istraživanje, to znaju i ljudi oko Zajeva. VMRO, Socijaldemokratski savez, ma uvek isto pretegne na VMRO. A ovog puta? Ali, pa, zavisi kako će se, ja to rekao na početku, kako će se opredeliti Albanci. Oni su probali da ih pridobiju ovom ikonografijom. Neko želi da se uključi, hajte vi. Nisam shvatio mnogo oko, malo o ovoj ritam što ste pomenuli, gospodine Peđe iz Banja Luke. Pa evo, da kraće ja govorim. Kraće govorite nego to mislim. Treba da kraće govorim. Aha, pa znači da možda malo promenimo sve to, ali znate kako, ovaj, nisu svi gosti isti, nisu sve teme iste i to tako nekako pulsira, bez ikakve zle namere bilo koga da tu nešto kanališe u nekom smeru kome ne bi to trebalo da ide. Prema tome imamo svi razumevanja da se ovo sve događa za ovim stolom, uživo, svi ste tu, sa one strane mi ovde nekako sedimo kao domaćini. Pa zbog toga to tako nekako nikada nije isto i meni je mnogo drago zbog toga, moram da priznam. I sada vi, izvolite da malo ubrzamo što kaže gospodin iz Banja Luke. Hajmo brže malo, što čekate, ajde, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. E, ja je samo jedno pitanje, gospodinu, zovem iz Banja Luke. Izvolite. Mene lično zanima šta se dogodilo sa Šiptarima. Jesmo li mi prekrstili te Šiptare u Grubance i eto, samo to da im pojasnim i slušam. Šta je bilo sa nazivom Šiptari? Šta je bilo sa nazivom Šiptari? Pa, naziv Šiptari i dalje postoji za savez plemena Severne Albanije, koji je dobrim delom naselio Kosovo negde 19. godina. Gospodin sigurno kad je ovo pitao zna i to da je bio jedno vreme i period Arnauti. To je sad bilo između. Ili Albanija je moderna kategorija i albanska nacija. To je kategorija modernog doba. A savezi plemena, bili su i širi, Gege, Toske, da ne pričamo, i on je nestao. Ali ostaje u imenu Albanije, Republika Šipnija. Prevedimo sinovi orla, znači odmah me jasno da ne ide visoko. Šta je tu loš? Pa ništa. Pa ne, to je to. E sad, druga je stvar što je u nekim krugovima, to ide još od i pre kraljevine, a Šiptar bila oznaka, čitajte Selenića. Ja sećam ovog detinjstva. Ko je Šiptar? Šiptar je onaj koji seče drva, nosi i sad jedan put on može da bude lekar. Kako bre to? To je nešto na što mi nismo bili spremni jer smo živjeli u istoj državi u odvojenim društvima. Dakle, šta se desilo sa nazivom Šiptar? Napreduje proces albanizacije, ono nacionalnog ujedinjavanja, svi koriste naziv Albanci, ali Kosovo, Albanci pokušavaju da sebe definišu kao Kosovare, nešto različito od Albanaca iz Albanije. Ali to je interni njihov proces i ne znamo kako će se završiti. Neko se javlja iz daleka, izgleda. Halo? Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje u Beograd, dragi nešto vama i cijenjenom gostu. Ja ću postaviti par pitanja, da odmah da se predstavim Milan Bilbija iz Republike Srpske sa sjeverozapada Prijedor, Niška Glava. Juče smo imali hapšenje naših pripadnika srpske vojske iz prošlog rata i uhapšeno je nekoliko naših boraca koji se borili za svoj prag i opstanak. Ovo postavljam za gosta pitanje, dokle će hapsiti samo Srbe, kažnjavati, a znam da ti ljudi sigurno nisu ništa krivi. Veliki je pritisak muslimana ovdje na ovim našim područjima i veliko bantovanje srpskog naroda. Drugo pitanje. Imao bi još nešto da rečem ako mogu nešto. Ajte samo kratko, ljubim vas, da jako nam brzo curi vreme, 20 sekundi. Ništa nešto, kad je tako, puno vam hvala, podržavam sve dobre gledalce, ovu gospodju pozdravljam našu Gnešu iz Banja Luke i to su sve gledalci koji jako i puno i dosta dobroga reču, vama puno hvala,
za ovo samo da komentariše za ove naše Srbe koje hapse u Hagu, a ko je pobio toliki sirni srpski narod i tamo Loriće, Pušćeni, ovi su Hrvati dole, ovaj, što su Šekovci tu napravili to zlo i mnogo toga zla. Eto, da mi to odgovorite, lep pozdrav vama i svim gledalcima i slušalcima koji nas gledaju. Hvala, prijatno. Vama hvala pre svega što ste razumeli ovo što sam rekao i mnogo vam hvala na toj podršci i tom razumevanju. Zaista nemamo pretjerano mnogo vremena i hvala što ste to što ste sad hteli da kažete ostavili za neki drugi put. Ali odgovor na pitanje dokle će da hapse, dokle će ti dvojaki standardi da se primenjuju kad je pravda u pitanju? Pa ovako, prvo da konstatujemo, Hag više nikog ne hapse. On završava suđenja i tad je sigurno za Republiku Srpsku izuzetno važno kako će proći izricanje presude Ratka Mladića, dobro, komandanta vojske. Po mom mišljenju, u Bosni i Hercegovini je bio i unutrašnji građanski rat. To je moje lično mišljenje, to je kad stavite u sve objektivne, istorijske. I onda to već menja, to nije neka agresija s polja. Bilo je podrške Srbima iz Srbije, tu nema spora, iz Hrvatima iz Hrvatske. Normalno. Pa su onda Hrvati i muslimani pravili, završću se istorijom, svoju koaliciju. Ali pošto tamo institucionalna pitanja nisu razrešena, znači svako ovako hapšenje dobija nove dimenzije. Primetili ste verovatno, ali toliko je tamo vesti, ljudi su toliko, ja mislim, već opterećeni i svi mi ratovima, pretnjama, da je bilo hapšenje i Hrvata. Znači, počeo je da rade institucije Bosne i Hercegovine, specijalno tužilaštvo. To se sada radi na nivou zakasnelo u Bosni, ono što se radilo po Srbiji. Je mnogo ljudi kojima u Srbiji se sudi za ratne zločine. Niko nije zločin dok se ne dokaže. Šta je ovdje posebnost? Kako god mi to shvatali politički, Republika Srpska je proizvod jedne borbe. Pogrešne prave, ali ona je realni proizvod. Dobro. I sada hapšenja mogu da imaju dve dimenzije. Jednu dimenziju koja se često, je ovo što gospodin kaže, zloupotrebljava od Bošnjaka za osporavanje Republike Srpske. A ljudi ih vide kao stvorce države u kojoj žive. Druga dimenzija je da onda to može da malo zamuti pogled, da nemate informacije da li je bilo zločina. Ja uvek kažem, jako je važno da institucije rade objektivno, da se sporne stvari razreše na sudu, a da se i Republika Srpska, ili kao u našem slučaju Srbija, bolje organizuje u davanju pravne i stručne pomoći. Verujte, Banja Luka ima nekoliko vrsnih, ne samo Banja Luka i Bjeljina, advokata koji su bili u timu Karadžića, treba da daje stručnu pomoć svojim građanima koji su uhapšeni. To je bolje nego da zauzimamo političke stavove i da im otežavamo stvar na sudu. Da se vratimo malo u Makedoniju, može? Za kraj ovako, neko želi da se uključi. Ako imate, nudim vam 20 sekundi, jel može? Izvolite. Da, možemo 20 sekundi da stane, a vezano je baš ovo čemu pričate, a ja sam direktno vezan za temu koju govorite. Ajde, izvolite. Pa evo, kad već spominjete ovako, moj ime je Henrik Kalmar, moja majka Svetlana Kalmar je bila šef kabineta gospodina Nikole Šinovića. Imala je dosta problema vezano za suđenje i mogu vam reći, evo sada možda poluekskluzivno ili ekskluzivno, da je ona bila pozivana da svedoči, čak je bilo nuđeno da bude plaćeno, da govori ružne stvari o njemu i da govori neistinu. Ja sam lično kao njen sin prisustvovao nekim stvarima bio svedok onoga što nije tačno, što su njemu stavili na teret, a i svedok sam toga da je njoj nuđen novac od strane Zapada da svedoči protiv njega, što naravno nije pristala. Posle toga su nama ljudi, gde su ovi žuti, ali tako, mislim, pravili probleme, mislim, diskriminacija, kaos i fašizam, jako ružne stvari se dešavale. Ali eto, jednu stvar da vam kažem, znači, moje ime je Henrik Kalmar, Henrik Aleksandar Kalmar, Svetlana Kalmar, šef kabineta Nikole Šinovića, potpredsednika Savezne vlade. Jako se dobro sećam kada se javljao 99. dok su padale bombe, on je bio dole, što mnogi kažu, ne, on se krije ovde, bio u Beogradu, nije tačno. On je bio dole, ja to znam iz prve ruke. Kao i ovo, da mi je nuđen novac, da ona se odluči protiv njega. Eto, toliko to što je vezano za Hag.
Mislim, hvala vam. Šta dalje vam kažem? Ništa, rekli ste dovoljno, verujte mi. Hvala vam što ste se javili. Mnogo mi je drago da ste se javili i da ste rekli to što ste rekli. U svakom slučaju, svako svedočenje ove vrste koje ima osnova za istinu, onda mi to poštujemo, naravno, i prepoznajemo istinitost u vašim rečima. Ja moram to tako da komentarišem. Još jednom vam zaista hvala na uključenju u ovom trenutku. Ne znam koliko sada smo u toj materiji, shvatili smo šta i kako se radilo u tom Hagu, ali ajde se vratimo. Samo kakav komentar na ovo. Vrlo kratko, ovo je jedna od potvrda šta znači lični stav. Drugo, ovo što je gospodin Kalmar rekao, to govori kako je kod nas teško napraviti jedan dostojanstven pristup države problemima. Problem je bio nesporan, ratovi, ali je jasno da je Šainović odgovarao po takozvanoj političkoj, nekomandnoj političkoj odgovornosti i da se tu unelo mnogo unutrašnjeg mržnje i političkog sukoba. To je jako važna škola, od toga treba bežati. Treće, evo, pogodilo me lično, ne znam, nikad nismo o tome pričali, ja sam bio pozvan da budem ekspert. Na početku, onaj ekspert koji objašnjava kontekst, na početku suđenja Miloševiću. Za Bosnu, ne za Kosovo, za Bosnu. Sam dosta znao o tom. Ja sam namerno otišao. Ja sam razgovarao s ljudima. Ja sam tamo zatekao, na primjer, da je šef koji treba da pripremi tužioca, te njegove neke analitike, nekakav Britanac, pristojan čovjek, stigao pre 6 mjeseci, a treba počne suđenje. I on meni, šta god mu ja kažem, on kaže što nije tačno. A kako nije tačno? Pa kaže, ja znam. No, sam od čega znate? Kaže, ja čitam sada novine, učim srpski i čitam vaše novine iz, na primjer, 88. Jokan Burazeru, dok ti dođeš do 99. nema vremena. Kad sam ja sve sabrao, namjerno sam ih pustio da mi postave 14, objavit ću to uskoro, pitanja o kojem ja treba da govorim. Znate što je bilo prvo pitanje? Veliko srpski program Milošević. Ja sam rekao, gospodo, hvala vam. Ja ne vidim sebe u tom vašem neznanju. Dakle, ljudi kao što je gospođa Kalmar, ja nju nikad lično nisam upoznao, ovo je bilo mnogo. Vidjeli smo jednu posvećenost. Stvarno moram kažem, ne zauzimam vrednostni stav. Ne stav prema da li je bilo zločina ili ne. Naprimjer, Darka, sina od Mladića, ta jedna posvećenost porodici, nekom idealu, to su neke stvari koje treba da nas nauče. Bili smo u ratovima, bit će suđenja, ali nemojmo mi da kopavamo naše unutrašnje ratove da bi neko ostvario neku političku ili finansijsku dobit. Hvala vam puno. I samo ako sad moram vas da zavolim u 30 sekundi, to što je Makedonija priznala Kosovo, koliko će opterećivati buduće odnose? Nema, to je činjenica. Makedonija više zavisi od Prištine nego od Beograda. Mi to moramo shvatiti. Da li smo mi nešto pogrešili delimično? Jesmo, moramo da jačamo uticaj Srbije i saradnju s Makedonijom, ali to je činjenica, kao smo rekli, za rezultat izbora. Gospodine Janjiću, zaista hvala. Znam da ste uložili poseban napor da danas dođete ovdje i hvala vama na tome. Hvala vama što ste danas sa nama ponovo i mnogo mi je drago zbog toga. U nastavku će biti još zanimljivih priča, ali je neka humanitarna platforma pa ćete vidjeti o čemu se sve radi. Zato ostanite sa nama, gledamo vesti, a poslije nastavljamo druženje, ali sa nekim drugim pričama.